Hoću da pitam, nadate li se nagradi? Ja volim takva ta prozaična pitanja. Pa ja zaista ne razmišljam o tome. Mislim, evo, sad najiskrenije. Mislim, stalo mi je do toga da ljudi pogledaju film, sad da li će nagrada doći ili ne. Da li će nagrada doći ili ne, pa Bože moj. I to iskreno? Da, najiskrenije. Mislim, ovaj film nije rađen da bi sad bio ovenčan nagradama. Nebojša Radosavljević de Coubertin, jel bi mogla tako? Ne, nije ili de skromni. Ne, nije stvar skromnosti, nije stvar uopšte to. Nego je stvar, to nije cilj. Dobro. Cilj filma, bar kako ja vidim, je da ga vidi što veći broj ljudi i da on deluje na te ljudi. Vaši konkurenti iz Hrvatske koji su malo presedeli na toj sofi su to isto rekli, zbog toga ja insistiram da vidim da li je to stvarno tako ili ste se dogovorili da budete svi skromni u konkurenciji. Ne, ja nisam ni znao dakle su ljudi, pa sam pitao sam čupo. Da, nisam znao ni ja. Konkurenti za nagradu Festa, tako da. Neka pobedi bolji. Jeste, bili ste u Berlinu, dakle, film je mogla da pogleda i internacionalna publika, novinari koje je hteo eventualno Bajeri. Kakve iskustva nosite iz Nemačke? U Berlinu je bila producentkinja Nataša Milojević, ja sam bio u Beču u laboratoriju. Ne, ja mislim, kad kažem bili ste, bila, da, film je bio prisutan. E, ali su iskustva jako dobre. Dakle, Nataša Milojević, producentkinja, je napravila dobre kontakte sa mnogim ljudima i očekujemo sad na njihove odgovore i tu se zaista nadamo nekim dobrim rezultatima. Možda je loše pomenuti, ja sam pomenuo samo Lenu Bogdanović, tu je i Boris Komnenić, Mihajlo Lađevac, Nebojša Milovanović, hoćete ja da radim vaš posao? Nada Šargin, Nada Jovana, Šargin Stipić, da, Jovana Stipić, Petar Božović. Da, jedna fantastična glumačka ekipa i Vlada mlada, Milić, i mladi Vlada Milić. Da. Četvrta godina akademije. Sad je diplomirano. Da, sad to, da što? Mislim, meni uvek to problem sada, ako krenemo da nabrajamo... Da, Arsić u jednoj epizodi, ali teško ga je prepoznati. Pa da, potpuno smo mu promenili izgled. Jednostavno, to je bila ideja da on bude tako malo otkačeni producent. Tasa Uzunović, naravno. Da. Ima zaista mnogo i onda kažem, bit će mi žao ako nekoga... Mi smo pomenuli skoro sve, tako ne da, pomenemo, nismo, da nismo pogrešili mnogo. Miloše, ovo je prva glavna uloga, sasvim sigurno će nakon ovog filma biti još takvih. Ti si čovjek koji dosta radi u pozorištu i na filmu, imate svuda, a opet, kako bih rekao, ovim filmom sebe negde predstavljaš kao... sad je možda nezahvalno deo tebe, očekujem da ti kažeš da ili ne, ali prosto u Srbiji trenutno nema glumca takve generacije. Ja sam dugo razmišljao ko bi mogao da iznese ulogu Miloša Brankovića u ovom filmu i prosto Miloš je zaista taj čovek koji može da prođe sve to tako, meandralno i da se izvuče iz svega i da na kraju ode. Kada to kažem da na kraju ode i da se spasi, da li se Miloš spasio? Pa mislim da se on nije spasio, da je on još dugo živi sa tim svim, sa čime je živeo i sa čime i šta je preživeo u tom filmu, mislim da on nastavlja da živi, ali onako, više unutra da živi. Kažu da posle kraja dolazi početak i da jedino kroz tu neku prizmu gledano možemo da zaključimo da vaš film pokazuje izvesnu dozu optimizma. Grešim li ili ne? To volim da kažem, dakle, naš film, kažem, cela ekipe, naš film je radikalno pesimističan. To će se reći na prvi pogled, ali se ispod tog radikalnog pesimizma krije optimizam jednostavnosti. Apsolutno. Tako da, on jeste optimističan upravo iz tih razloga i ovo što je rekao Miloš, da, taj junak ima neku gočinu koju nosi. Sad, ajde da ostavimo gledalcima još ono kao da... Da, gledalci će u stvari da... Šta je to? Da presude. Sasvim sigurno, kao i uvek, pogledamo još jedan insert. Lili Hipe, od danas sam ubijaš svoje kurve. Ubijaš prvu i više me ne zoveš. Charlie, šta radiš ti? Ja ovo više neću da radim. Ja imam bolje kombinacije. Metak u vrat i dama koja se karala s ministrom
diskrecija zagarantovana. Ajde. Ne. Ti ćeš. Ajde. Mrda se ne mogu. Mrda se, vidiš kako. Neću me pogoditi. Osim toga meni drhte ruke. Zvon. Sad se ne mrda. I Andrej Šepetkovski, upravo smo konstatovali, smo zaboravili da pomenemo čovjeka koji ima jednu izuzetno zapaženu ulogu u filmu, Miloš Branković. Dakle, bilo nagrade, ne bilo nagrade, nećemo više da licitiramo. Kakva je budućnost filma Miloš Branković? Idemo li u distribuciju? Da li još uvek opipavate situaciju ili čekate da vidite kakav će biti, kakav će eho ostaviti fest, pa se onda odlučiti za distributera koji ponudi najbolje uslove? Otprilike to. Nećemo ići odmah u distribuciju posle festa. Ali ćete ići sigurno na sve festivale? Ići ćemo na festivale, da. I otprilike i proleće i leto i jesen će biti za obilaženje raznih festivala, što domaćih, što inostranih, i tu već imamo neke pozive, tako da ćemo to zaista da iskoristimo. Upravo pitam iz razloga zato što je, dakle, fest fantastično mesto da ljudi koji interesuje jedan prilično atipičan novi srpski film, sa tim novi ne samo zbog datuma proizvodnje, već u mnogo značajnijem smislu te reči. Mislim da film treba pogledati i zato preporučujem gledacima Hronike da pogledaju. Vi tačno znate kada se emituje, pretpostavljam. Miloš gleda u reditelja, reditelj gleda u Miloša. 1. marta u 20 sati u Domu sindikata. U okviru programa Evropa van Evrope, dakle predzadnji dan festivala i film Miloš Branković. Gospode, ja vam se zahvaljujem što ste bili gosti Hronike i siguran sam da ćemo se još družiti, pošto ima još IHH izdanja do kraja festa. Miloš, teo se nešto da kažeš? Ne. Ne samo si zadovoljan razgovorom. Lepo je bilo. Hvala puno.